što smo mi za neke osobe, neke ljude, nacionalisti ili ne znam ni ja šta. Nismo mi nacionalisti, nismo mi radikalni neki sad vernici ili nešto tamo. Jednostavno poštujemo našu tradiciju i naš običaj, naše korene, naše porodične vrednosti. Mi smo ljudi i osobe koje nisu dali veru za večer. Ne možeš da nas kupi. Majcu zašto nam? Pa to da pitamo ove što su mislili da će nešto da učine tim delom. Smetalo mi što mi je na majci pisalo ruski motorciklist i na rukavima sam imao vizantijski krst. Međutim, ja sam ih lepo zamolio da ne skidoće da se pokaju. Onda je bilo tu navaljivanja nekog, vukli su tamo vamo i onda kad sam skinuo majcu i kad su videli kakve tetovaže imam, video sam da su se pokajali, ali to je šta je. Te vukovi su ozbiljni momci koji žele da pomognu da se njihova država i dalje razvija. Brat za brat u dobru i zlu, to je to.